Da li bismo mogli bez jezičke komunikacije, bez jezika ili bez govora, a samo posredstvom, recimo, vizuelne identifikacije, da sagledamo celinu sveta? Sigurno da ne bismo mogli. Jezik i verbalna komunikacija je onaj neophodan sastojak koji upotpunjuje saznanje, upotpunjuje naše znanje, pomaže nam da se snađemo u toj sveobuhvatnosti oko nas. Međutim, šta kada jezik i verbalna komunikacija umesto sredstva sporazumevanja nekad postanu sredstvo nesporazuma ili onaj prostor u kome se sučeljavaju različite mišljenja ili predmet rasprave? Tokom ovog izdanja časa anatomije govorit ćemo o u ovom trenutku nekim najupečatljivijim stereotipima ili zabludama kada je jezik u pitanju. Dobrodošli na Čas anatomije. Gotovo 2% građana Srbije je nepismeno, odnosno 1,96% stanovnika starih 10 ili više godina, bez škole ili sa prva tri razreda osnovne škole, ne može da pročita i napiše tekst u vezi sa svakodnevnim životom. Više od 80% čine žene, a 3/4 je staro 60 i više godina. Nepotpuno osnovno obrazovanje ima 11% stanovnika koji su stariji od 14 godina, dok školsku spremu nema gotovo 3%. Visoko obrazovanih je više od 650.000. Ovu sliku čine popisni podaci Republičkog zavoda za statistiku iz 2011. godine, a uvid u više decenijsko preoblikovanje obrazovne strukture ukazuje na prisustvo jedne konstante, rasta nivoa obrazovanja. Iza ovih brojeva i procenata su ljudi koji oblikuju jezik i učestvuju u izgradnji dominantnog odnosa prema jezičkoj normi. Da li vodite računa o govoru i o jezičkim pravilima? Pa, naravno, mislim, to je neka stvar opšte kulture. Ne, ja sam praktičan i druge stvari me zanimaju više. Jezik smatram sporednim, bitno je razumevanje, komunikacija se desi. Danas smo usvojili mnogo pogrešnih pravila i potpuno smo zaboravili na ona stara i, da kažem, ispravna. 88% stanovnika srpski smatra maternjim jezikom. Nakon pomenutog popisa bilo je bilingvista, poliglota, onih koji maternji jezik pišu isključivo ćirilicom ili govore, na primer, niškim. Šta vam najviše smeta, na primjer, da čujete u poslednje vreme da učestalo ljudi upotrebljavaju, a ne pravilan je oblik? Pa znate šta, ne mogu sad trenutno da se setim, mladi imaju svoj neki jezik i rečnik koji mi se ne dopada. Kod pravopisa negde kad neko napiše ne znam, u poruci zajedno negde, to mi je onako baš... Pa ima ih dosta, mislim, najčešće ono sa mnom da se to spoji i tako, slične stvari tim. A da li bi, na primjer, rekla odmaram ili odmaram se? Odmaram se. Kao pričam na telefonu ili telefonu? Pa pričam telefonom, ne na telefonu. Dobro, a sve, svo, celo vreme? Sve vreme. Pa jer i jel često mešaju, to sam baš primetila. Pa recimo kod pisanja, pisanje rečice ne. Pošto u kući imam filologa, onda sam čuo za neke izraze koje ljudi upotrebljavaju, a potpuno su onako neadekvatni. Naprimer, većina ljudi kaže sići ću dole. Ako ću sići, naravno ću sići dole, neću sići gore. I tako nešto. Znači, apsolutno vodim računa i smatram da svi treba o tome da vodimo računa. To je naš jezik. Dakle, o jeziku i kulturi govora u ovom trenutku u sadašnjem vremenu. Moji gosti su profesorka srpskog jezika Slađana Lukić-Bundalo,
Vi predajete u srednjoj medicinskoj školi i u školi za srpsku dijasporu, ili tako? Da, to je online škola za decu iz srpske dijaspore Sava. Dobrodošli na Čas anatomije i lingvista Pavle Ćosić, pisac takođe, ali u ovom slučaju najprej lingvista, ali tako, jeste. Evo, sad smo mi ovde čuli jednu anketu zapravo o, a i informaciju Zavoda za statistiku iz 2011. o procentu pismenih i nepismenih. Prvo da vas pitam, kako se vama čini taj podatak, doduše to je bilo pre 10 godina, o tom velikom, mislim, 2% ljudi koji su nepismeni, od toga većina žena. Šta kažete na to? Evo, ko će prvi? Evo, profesorka. Pa, svaka mlada osoba u današnje vreme koja ostane nepismena je tragedija za celo društvo i propust celog sistema, počev od socijalne službe, preko i te škole u koje je dete trebalo da ide. Ali čuli smo i kakva je starosna struktura i to je jedna stvar istorijskog nasleđa. Moja baba je bila nepismena. Jednostavno, takva su vremena bila i vidjet ćemo rezultati ovog popisa će biti sigurno dramatično različiti, jer prosto te generacije umiru. Ali ja mislim da je svako dete koje ostane i svaki mlada osoba koja ostane nepismena ogroman gubitak za društvo. I to je nešto što je nedopustivo u bilo kom procentu. Pavle, mi smo sada ovog proleća, kada su se upisivali srednjoškolske fakultete, imali priliku da čujemo jednu, ljudi sa filološkog fakulteta kažu, dezinformaciju, da se na grupi za srpski jezik, pre sveg srpski jezik, jako malo studenata prijavilo. Mediji su čak javili da se niko nije prijavio. Da. A ista stvar se desila i prošle godine. Ja ne znam odakle potiču te informacije. I ko ih plasira, nije tačno. Evo, ja sam dobio tačne podatke od profesorke Rajne Dragićević. I prošle i ove godine se prijavilo nešto manje studenata nego što je to bilo ranije opada i prijavljivanja, ali ne uopšte tako dramatično. Ali se smanjuje kvota za upis na... Smanjuje se kvota za upis i smanjuje se interesovanje. Interesovanje. Pretpostavljam da to smanjenje kvote prati to. Prati istraživanje o interesovanjima. Ali evo, u našem javnom prostoru mi neprekidno govorimo, mislim da bi smo mogli stalno da pravimo ovakve emisije na ovu temu, o kulturi govora. Kako vas dvoje oboje razumete kada se kaže tu sintagmu kultura govora, a zapravo koji bi bili njeni elementarni sadržaj ili elementaran sadržaj zapravo? Kakav je vaš odnos prema tome? Pa ja bih pre govorila šire o jezičkoj kulturi koja obuhvata i kulturu govora i kulturu pisanja. Jer to je jedna oblast kojom se naš predmet bavi u nastavi i oblast koja je nedovoljno zastupljena u programima i sa tom idejom da će se to na svakom času realizovati. Baš sam pogledala da proverim na obrazovnim profilima kojima ja predajem kulturi govora, odnosno kulturi, celokupnoj jezičkoj kulturi, je posvećeno 16 časova godišnje, što obuhvata i pismene radove. Tako da vidimo da to nije baš u centru. A iako je nešto što kada ja razgovaram sa učenicima početkom svake školske godine o tome zašto je važno da učimo srpski, zašto je taj predmet toliko značajan i tolike godine se uči, to je nešto što oni uvek stavljaju na prvo mesto. Tako da imamo jednu nesrazmeru između onoga što učenici očekuju da je značajno i što svi mi smatramo da je značajno i mesto kome se to daje. Dobro, ali oni svoje očekivanje nekako crpe iz konteksta u kome žive. Pretpostavljam da njihovo očekivanje nisu tek tako samo od sebe. Pa to jeste. Znači, svako vrednuje osobu koja se lepo izražava, koja lepo piše. Da, ali sve kad ste rekli kultura govora, podrazumujete kulturu pismenosti, jezičku kulturu. Može li se pismenost ili jezička kultura, dakle, tim nekim državnim akcijama, mi smo imali nekoliko akcija, negujemo srpski jezik, pišemo ćirilicom i tako dalje, može li se ona zapravo postaviti u središte kroz taj oblik prezentovanja, kroz akcije i kroz neke... Bolje pitanje je da li takve akcije imaju efekta. Da, to je to. Pa... Ta konkretna akcija izgleda da nije imala nekog efekta. I postoji tu još jedna stvar, a to smo videli i iz ove ankete, stalno se vrte iste stvari u krug.
to ne znam da li se piše spojeno, da li se piše je, da li je jel ili jer, ja to služim kako znam za sebe. Upravo to, kako to objašnjamo? A i isto tako imamo i stereotipe u ovih koji misle da su u pravu. Evo, čuli smo da kao on kao ne može sići dole. E, sada mislim, vidimo. To je pleonazam, samo sekund, to je pleonazam. To jeste višak, ali nije netačno i nije nepravilno. To jeste, možemo da se vrstamo kao neku vrstu stila i tako. Jeste. Vi ste napisali knjigu o zabludama i mitovima, jezičke nedoumice zapravo. Jezik ne može bez norme zapravo, jezik ne može bez standarda i postoji jedan proces standardizacije. Kakav je vaš odnos, kad kažete zabluda, šta bi bila sad u ovom trenutku najveća zabluda o jeziku danas? Pa dobro, u ovoj knjizi sam ja pobrojao najčešće zablude, nisam sve. Dobro. Koje kruže u jeziku. Jedno smo sad čuli u ovoj anketi da ne može na telefonu, nego mora telefonu. Tako smo učinili. Neko nešto izvrnuto, jel? Čak je pravilnije reći na telefonu, zato što je telefon mediji isto kao telefon. Naravno, to u eri mobilnih telefona, pa smo se ispravili u školi, nije na telefonu, nego kraj telefona. A šta kraj telefona ako držimo taj telefon u ruci i ovako, ceo telefon. Na telefonu isto kao i na televiziji, jer to je medij. To je ispravno. To je ispravno, da. Šta kaže pravda? Ne znači da nije da je neispravno kraj telefona, da se ne bude zabunjeno. Jer usvojena je već i taj oblik. Hoćemo kažemo da je to sad neki dublet. Pa da, mislim, prosto to nisu čak ni dubleti, nego prosto su različiti načini da nešto isto kažemo. Pa kako je došlo do toga? Evo, vi ste profesorka, evo šta, kakav je vaš stav sad ovom što kaže Pavle? Pavle, naravno, sve što uvek tvrdi je prethodno proverio u čitavu nizu lingvističke literature, tako da uvek verujem na onome što on kaže. Ali je, recimo, ja smatram najpopularnijim tih jezičkih mitova zadnji i poslednji. Znači, to... Čak ima i među kolegama ljudi koji ne znaju da je to prosto sasvim sinonimno. A veoma je rašireno među ljudima koji vode računa o jeziku, a nemaju. A kako je došlo do toga? Kažem, zato to jeste na osnovnoj strani ove knjige, zato što je najčešće. Zanimljivo je da je u toj istoj kampanji Negujem srpski jezik bio i plakat za to da može da se kaže zadnji u značenju poslednji. Ali to izgleda niko nije registrovao. Ali kako je došlo do stvaranja tih zabluda? Su generacije stasavale upravo uz tako nešto? Zablude se prenose od usta do usta i s kolena na koleno. Tako da ako vi to čujete od nekog autoriteta, to su najčešće roditelji i profesori, ili mediji isto tako, i u medijima se šire te zablude, vi ćete biti, ako ih čujete od malih nogu još u vrtiću, vam tako govore i kod kuće i posle u školi, onda ste vi ubeđeni da je to istina. A sad zašto? Zašto se šire te zablude? To sad možemo da teoretišemo. Po mom mišljenju se one šire iz neznanja, da bi se prikrilo neznanje. Jer često učitelji koji ne znaju dovoljno dobro jezik, onda utvrđuju svoj autoritet tako što tako kažu, ne možeš da kažeš zadnji put, mora poslednji put i tako. Vaša teza je zapravo da jezik nije logičan. Nije logičan, to je uopšte poznato da jezik nije logičan. Da je jezik logičan, mi ne bismo imali potrebe za prevodiocima, nego bismo samo Google Translate, pa bi onda to preveo sve tako kako jeste. Neuhvatljiva je ta logika jezika. Neuhvatljiva je, ali kad imamo normu i kad imamo kodifikaciju, isto je neki sistem kodifikacije, mi sada govorimo jednim jezikom koji nisu govorili naši preci pre 100 godina, nisu govorili ljudi koji su došli s Arsenijem Čarnovićem i tako dalje. Dakle, jezik se menja. Ali u procesu normiranja jezika i u procesu standardizacije, šta je važno? Evo, to hoću da... Mi moramo da imamo neki standard. Naravno, standard je nužan i prosto je nešto što je naročito nama u školama važno. Jer moramo komunicirati na način da smo svima razumljivi, da se zna koje je pravilo, koje ne. Sad, norma, odnosno standard, mora biti fleksibilan, mora unositi ono što je nužno da se promeni, ali on je po svojoj prirodi uvek i konzervativan, odnosno ne može se prečeste promene, ničega nisu dobre u jezičkom standardu sa aspekta efikasnosti obuke. Znači, ako želimo decu da je efikasno i
valjano naučimo, oni moraju da znaju ko je autoritet i na koji autoritet moraju da se pozovu. Ali kad, i da, ali kad, kažete na, da, kad kažete na te prečeste promene, na što to mislite? I da li imamo mi te česte promene? Ne, naš standard nije prečesto menjan, ali uvek ima ideja da treba se menjati, usaglašavati sa onim što govore svi. Ali tako govore svi. To veoma često moji učenici navode kao argument kada, recimo... I niko ne govori tako. Ili niko ne govori tako, da. To, ja ali svaki put ima revoluciju kad treba da kažem ne skripto. A taj argument da tako govore svi, koliko je zapravo važan u tim nekim istraživanjima koje sprovode lingvisti, onim teretskim istraživanjima, vi zaista morate imati neki uvid u govorni jezik da biste zapravo to posle preneli u praksu. Ipak da, ima nešto u tom argumentu. Naravno. Upravo sam to isto hteo tako da kažem. Ima nešto u tom argumentu. Tako govore svi. Jer ako tako svi govore, možda ne svi, ali i ogromna većina, recimo 98% kažu kontinent, a ne kontinent. Dobro, to su akcenti, malo kasnije ćemo o tome. Dobro, ali navodimo sad kao primjer. Onda bi norma trebalo ipak da obrati pažnju na to. Jer jezik se menja, jel tako? Onda bi, a norma je ta koja prati razvoj jezika, tako da bi... Norma je ta koja osluškuje jezika, nije ona koja će da nam određuje kako ćemo mi da govorimo. Ali sa druge strane, pitanje je šta su svi. Ne kažu svi svo... Pa to sam se i svo uradio. Svo polje, recimo. Pa da, evo... Ne kažu. Kažu i sve polje. Kažu i sve polje. Zato sam i rekao, ne baš svi, a sad zavisi o čemu se radi. Ja nešto... Kad smo već kod toga svo i sve... Ja bih tu procenjujem da je negde pola-pola. A norma kaže samo jedno. A norma kaže samo sve. Ja se s tim slažem, ja to ne bih pogrešio. Ali onda to nije zabluda. Nije zabluda, ali je zabluda da ne može celo vreme. To već spada u zablude. I to je sad raširena zabluda da ne može celo vreme, zato što ne znam se koji je argument da je to... nije hleb, pa da uvek ide neko tako kao duhovito poređenje. Ide se na to da je logički, da. Znači nije bilo dobro. Ali kažem, kada se govori o normi, veoma često je ta ideja tako niko ne govori, tako niko ne govori u mom okruženju. Ipak lingvisti moraju uzeti u obzir celokupnost srpskog jezičkog područja i baš to što je sada Pavle rekao, ja sam čula ne jednom da kao zašto mora sve, a ne može svo, kad svi pričaju. To svi je svi u mom okruženju, ne svi. Ima svoju argumentaciju. Ako imamo činjenicu da oblik svo ne postoji, da postoji samo sve, prosto ne postoji taj oblik svo, ne može biti argument tako svi govore. Jer to je gramatička kategorija. U gramatici oblik svo ne postoji. Evo ovako, srpski jezik je prošao, svi to znamo, kroz razne faze svog razvoja, od slaveno-serbskog preko rusko-slovenskog do srpsko-slovenskog, ili tako. I, recimo, srpsko-slovenski jezik, kad je zamenjen rusko-slovenskim, on nije uspeo da se normira, ili tako, nije uspeo da ima neki standardizaciju. I sad u tom nekom opozitu između Dositeja i Vuka, Vuk je sproveo tu reformu koju je sproveo, mene zanima danas, da li mi danas u ovom našem savremenom srpskom jeziku i u javnom prostoru kada govorimo o jeziku i dalje imamo refleks one davne polemike između koncepta Dositejevog koji počiva na građanskoj kulturi i Vukovog koncepta koji počiva na narodnoj kulturi. Da li i gde i u kojim tačkama mogu da se vide posledice te polemike? To je sad pitanje za jednu dužu raspravu koja traje u ostalom, još od Vukovih reformi, a i pre, jeli, u vreme Save Mrkalja i Dositeja i samo tako, a postoji u krajnjoj liniji, vi ste sad dobro primetili da se Dositej i Vuk zapravo nisu slagali oko toga, a mi u školi učimo da su oni bili... To su bila dva koncepta koja su bila, rekli bih, ono, oba relevantna negdje. Naravno, da. A mi uopće u školi se uči da su oni bili istomišljenici i da su pravilni... Ali ogleda se i dan danas imamo rasprave o Vukovim reformama, da li su bile ispravne, koliko su bile dobrodošle i tako dalje. Ima odlična knjiga Meša Selimovića Za i protiv Vuka, preporučujem da to pročitaju. I sad nekako ponovo se rađa ta ideja da bi je ipak trebalo te reforme Vukove da budu malo blaže, ali su... S druge strane, one doprinele
tome da mi sad imamo ogroman broj opismenjenih ljudi, što sa onim onako normiranim jezikom, koji niko nije uspevao dobro da normira, teško da bismo danas imali. Imali bismo situaciju kao što... Jer mi nismo imali dovoljnu kulturu pismenosti, jer smo bili po Turcima. Jer ta se pismenost razvijala samo u manastirima i takvim institucijama. Nismo imali, osim sa izuzetkom Dubrovnika, nije bilo te... Odnosno, bilo vrlo malo pismenosti koja nije bila vezana za crkvu. Dobro, hoćemo reći da je zapravo taj Dositejev koncept više vrednovao ili prosto više, veće svetlo bacao na elitnu kulturu. Da. Je li tako? Pa, da, tako ispada. Ali zašto, zašto sad ovo pitam? Zato što mi sad imamo, kad govorimo o srpskom jeziku, različite utice. I najveći utice, anglicizmi su tu važni. Mi smo posle, ajde da kažem, napuštenje rusko-slovenskog, imali taj srpsko-slovenski i umjesto tih ruskih uticaja dobili neke druge uticaje, zapadne uticaje i Beča i tako dalje. Da li je to zapravo bogatstvo ili siromaštvo? Ja bih prepustio... Evo, to sad došlo da... Profesorki, zašto pitam? Jer uvek smo imali te neke polove i te neke suprotstavljene koncepte. E pa sada imamo priču o tome da imamo mnogo stranih reči i izreza u srpskom jeziku i tako dalje. Da li je to nužno negativno? To hoću pitati. Srpski prosto imamo dva modela kako se preuzimaju pojmovi iz stranih jezika i stranih kultura. Jedno je prevođenje, što kod nas nije preterano česta situacija. To je to kalkiranje, dakle pravopis umesto ortografija. A drugi je model preuzimanje reči koju samo prilagođavamo našem glasovnom sistemu. I to je nešto što je nužni element i našeg i svakog drugog jezika. I naravno da je to nešto što je nužno da bi se jezik razvijao i da bi mogao da prati pojmovne promene koje imamo. Ono što ugrožava jezičku kulturu nije preuzimanje terminologije iz stranih jezika. Problem je u tome što mladi, a naročito deca, su jako malo izloženi srpskom jeziku, u stvari. Oni ne gledaju televiziju ili gledaju vrlo malo. Oni uglavnom gledaju društvene medije, YouTube, TikTok, slične izvore informacija. I oni preuzimaju jednu, to se kaže, koje je ono bio slaveno-srpski, ovo je anglo-srpski jezik u kojem se prepliću srpski i engleski u svakoj rečenici. Gde reč iz engleskog jezika nije došla zato što nedostaje pojam, odnosno imamo prazninu u našem leksičkom fondu, nego zato što im ona prva padne na pamet. I onda imamo one primere za koje je ilustrativniji od Dositeja i Jovan Serija Popović, odnosno preplitanje u svakoj rečenici dva jezika. I sad ja kad radim sa decom iz dijaspore, to je logično i očekivano i radimo na tome da te pojave ima sve manje, a onda čujem takvu istu rečenicu od vlastitog sina ili od učenika, u kojoj, pogotovo kada govore o igricama ili nekom, onda odjednom ima behind. Da, da. E pa sad, Pavle, dakle, da li sad mi u ovom trenutku imamo posljedicu negativni aspekt ovih uticaja stranih reči i izraza ili je možda to nužno za dalji razvoj ovog jezika? Da. Ovi primjeri koje je Slađana navela su malo ekstremni jer i tipični su za malo niži uzrast, manji uzrast i tako dalje. To se, pretpostavljeno, ipak reguliše negde već do srednje škole i kasnije, naročito do fakulteta, ali ostaju neki anglicizmi koji su u svakodnevnoj upotrebi i dan danas zato što nemamo dobre prevode. Ja nisam protiv toga da ih bude. Uvijek ih je bilo, jer srpski je inače podložan i lako prijema strane reči. Primao je turcizme. Pa, kako objašnjavamo to? ali ako uzmemo recimo rečnik Škaljićev, rečnik turcizama koji ima preko 30.000 odrednica, mada ni tad kad ih ne bi inače bilo potrebe za rečnikom, nisu bili u masovnoj upotrebi. Bilo ih je u masovnoj upotrebi recimo 20.000 ili 15.000, ali današnje istraživanje pokazuju da se jezik toliko očistio od turcizama da su danas u upotrebi između 1.500 i 2.000. Tako i to išlo vremenom. To išlo vremenom. A to se isto dešava i sa engleskim. Mi smo svedoci toga da neke reči koje smo koristili do pre 20 godina, a to su obično neke reči koje su vezane za kompjutere i za te neke nove tehnologije,
su počele da se gube. Recimo, ne znam, neće svaku danas reći attachment, nego će reći u prilogu ove pisma. Nek smo govorili mousepad uvek. Znači, ali šta je razlog tome? Da li neka akcija, akcija koja se sprovode... To se samo od sebe. Samo od sebe. Samo od sebe čisti, o tome se radi. Nisu tu potrebne nikakve akcije. Naprotiv, akcije su kontraproduktivne. Naročito ako se masovno sprovode, jer deca naročito vole da teraju inatim, da će oni još više da koriste te anglicizme, a pogotovo će koristiti one nepotrebne, kao što je behind u sred rečenice. Ali vi kad radite sa decom iz dijaspore, to su deca koji govore još jedan tako strani jezik, koji najčešće? Pa, trenutno najčešće engleski, ali imamo i grčki, francuski, nemački. Da, jasno. I to, šta primećujete kod njih? Zapravo, na koji način prihvataju normu srpskog jezika zapravo? I da li oni mogu biti dobar primer kako se možda jezik menja kroz izloženost tim nekim drugim uticajima? Pa ja bih rekla da je to u stvari dobar primer kako treba raditi sa decom. Odnosno, šta treba staviti u fokus naše nastave. Jer je njihova potreba za jezičkom kulturom najizrazitija i najviše se vidi. I dobro, naša škola je specifično tome radio sa decom od one koje ne govore srpski do onih koji govore praktično kao maternji, ali kod svih ima nekoliko stvari koje su izuzetno značajne. Jedna je učenje ćirilice. To je neverovatno koliko se često, meni se čini da kod nas prosto nema toliko jasne svesti kod većine ljudi koliko je ćirilica integralan deo naše kulture, naše tradicije. Koliko, ne govorim naravno među kolegama, lingvistima i profesorima, ali čini mi se da prosto nisu ljudi sasvim svesni koliko je to neodvoljivo od toga ko smo i šta smo mi. Dakle, taj je jedan deo interesantan. A drugo je koliko, kada radim sa decom, koliko je taj aspekt uvođenja, širenja rečnika, širenja izraženih mogućnosti, korišćenje jezika kao kreacije, kao stvaralačke sile. Nažalost, naši pretrpani školski programi su takvi da nemamo dovoljno prostora za taj aspekt. Učimo decu da stavljaju reči u odgovarajuće kutice, ovo ti imenica, pa zajednička, pa zbirna. A čini mi se da bi bilo mnogo bolje da imamo više prostora za kreaciju. Da to da deca koriste jezik kao jedan alat u svom svakodnevnom životu. Pitam vas zato što ste na izvoru saznanja. Da li mislite da je broj časova srpskog jezika mali? U srednjim stručnim školama to je strašno. 3 časa nedeljno. U gimnazijama? U gimnazijama je, ja koliko znam, 4-5, zavisno od usmerenja. Da li je to dovoljno? I to je na granici. I to je na granici, a 3 časa nedeljno u završnoj godini ovih trogodišnjeg usmjerenja čak samo 2. A da vas pitam, kako onda razumevate i objašnjavate taj paradoks? Da imamo tako nedovoljan ili bar nedovoljan broj srpskog jezika u gimnazijama, a s druge strane te u poslednje vreme učestale akcije koje se sprovode, negujemo srpski jezik, čuvimo ćirilicu i tako dalje. Pa to je povezano. Pa, mislim, logično je, da. Ali, ali paradoks je nekako. Jeste znači, i nije. Sad zavisi kakva je ta nastava, da li je. Ne znam, nisam siguran. Ja znam kako je izgledalo školstvo kad sam ja išao u školu. Mi smo išli u jednom drugom sistemu. Išli smo u drugom sistemu, ali nije bilo dobro, mislim. Prosto, ja sam išao u drugu Beogradsku, to je danas Filološka gimnazija. Jeste. A profesor koji nam je predavao jezik, znači ne književnost, nije znao dobro to. Dakle, nije on bio dovoljno kompetentan da nam prenese to znanje. A za to je opet krivo školski sistem koji je dan danas takav da se profesori obučavaju na filološkom fakultetu, bez obzira na koji grupi, ali najčešće u prosvetu idu sa te prve grupe. Sa srpskog jezika. Srpskog jezika, to zove srpski jezik i književnost. Ali opet se mnogo više tamo uči književnost nego jezik. I u školi se uči i jedno i drugo. U osnovnoj školi se mnogo više uči jezik, a u srednjoj školi više književnost. Dobro, ali književnost koristi jezik. Pa da, ja bih sad to povezala s ovim što kaže Slađana, to je jedna kreativna upotreba jezika. Treba razlikovati jezik, onaj normirani, je li tako, standardizovan i stil. Ne samo normirani, nego gramatiku. I gramatiku, tako. Ali s druge strane imamo i stil. Imamo i stil, da. Tako da...
ali hoću da kažem da ako se već ne uči dovoljno jezik, ne uči dovoljno od kvalitetno jezik, za to nisu krivi profesori, nego školski sistem. Jer ako dođe profesor koji je završio tu prvu grupu, a sad i smanjen je broj tih predmeta iz kojih se uči srpski, ostaje samo savremeni srpski, i dođe da predaje u osnovnoj školi i to se vrlo... Ja imam te udžbenike kod kuće za osnovnu školu gde se vrlo precizno uči ta gramatika, potrebno je ogromno znanje. Profesori moraju da se spremaju za te časove jer nisu dovoljno naučili na fakultetu. Vi kažete krivi školski sistem, ali taj školski sistem je nastao u jednoj zajednici, u jednom društvu, koji istovremeno insistira na nekoj kulturi govora, insistira na očuvanju jezika i pisma, a s druge strane ima školski sistem kakav ima. Mislim, to... Pa, dolazimo do upravo onoga što sam rekla, a to je da kada vi pitate učenike šta je najvažnije u srpskom, reći će njihovo izražavanje, pravilnost i lepota njihovog izražavanja. Kada pitate društvo šta je najvažnije, isto će to reći. Zamisli, izašao iz škole nepismen, gde se nepismen koristi kao hiperbola za nedovoljno poznavanje standarda. A ponekad nije hiperbola, ponekad se bukvalno shvati i onda dolazi do potpunog haosa. Da, jesu. A onda imate plan i program koji ne daje dovoljno prostora baš tom uvežbavanju i to jezičkoj kreaciji. E sada, naravno, to se kaže, to se ostvaruje na svakom času. Sve što se ostvaruje na svakom času ne ostvari se uopšte. Znači, potrebno je da ima prostora, ima časova koje vi možete u potpunosti posvetiti, pogotovo, recimo, pravilnoj akcentuaciji. To su vežbe, godine su potrebe da bi se to korigovalo. Kad je reč o pravilnoj akcentuaciji, da li akcenti zapravo podležu ovim, Pavle, zabludama i mitovima? Jer mi često možemo da čujemo i gotovo stalno kritiku na sistema, na akcentovanje i na televizor i televiziju i tako dalje. Mediji su tu prilično odgovorni. Na udaru RTS, pogotovo, jer ja sam malo istraživao i ustanovio sam da se akcenti... Da li s pravom na udaru ili... Pa, evo, ja sam ovaj, kad govorim, spomenuo ovu knjigu, ova knjiga je normativistička i ja se držim norme u njoj. I neću da odstupam od toga, držim se normiranih akcenata. Međutim, zašto ljudima toliko idu na živce ti akcenti povremeno? Dobro, ali normiranih akcenata, akcenat na drugom slogu, a ne na poslednjem, je li to norma? Jeste, to je norma. Mislim, da kažemo ovako, imamo četiri akcenatska pravila, samo četiri glavna, važna. Među njima su dva koja se krše u razgovornom jeziku. A to je da se stavlja akcenat na poslednji slog. Tako. Ne bi smeo, ali ne uvek... Ajmo neki primjer. Pa, kontinent, jel'i? Ne bi smelo... Ali je kontinent. Jeste kontinent, zato što ne smeo bude na posljednjem slogu. I ne samo zbog toga. A zašto je onda kritika? Drugo pravilo koje je tu relevantno je da silazni akcenti ne smeju da budu na unutrašnjim slogovima, pa tako ni na posljednjim, jel'i? To se podrazumeva. A ovo je još i silazni akcenat u kontinent. I asistent i u milijardu, reči, dirigent... Ali kad čujemo onda na RTS-u kontinent... Asistin i tako dalje. Zato što svi govore. E, sad dolazimo do toga. Svi govore. Ne govore, svi govore. Ali ja sam, i to smo pravili, smo te ankete na ovim jezičkim grupama i Slađane. Ja imamo, smo administratori na nekim jezičkim grupama na Facebooku. Mi smo pravili ankete, baš kad je krenulo to sa kontinentom, ko kako kaže, i nije, istina je, ne kažu svi kontinent, ali ih kaže... preko 90%. A oni koji kažu kontinent su... Ali to neće, da. Ali kako onda je nastala norma i pravilo za unutarnji slog? I tu je nekih drastičnih stvari. Ajde, televizija, i ja kažem televizija. Televizija. Mada se nekako osjećam nelagodno kod kuće kada ju kažem. A zašto? E, to je sad pitanje. Ne vidim zašto. Tu ima još jedna stvar. Može se kaže televizija, pa da ne prekršimo ni jedno akcentsko pravilo. Ako potrebimo uzlazni akcent... Tako je. Da. Pa ajde, ja ću da kažem televizija, neću prikršiti ni jedno pravilo. Čak i naveden taj akcenat u jednotomniku, u ovom rečniku srpskog jezika. Ali ako svi govore, kako sad smo rekli, svi govore tako, da li onda možemo da kažemo da to pravilo o akcentu na drugu, ne na zadnjem, poslednjem i zadnjem slogu, nego na unutarnjem slogu, možda nije u duhu srpskog jezika? Pa on nije u duhu srpskog jezika, ali... Pa kako je poslalo pravilo? Pa...
Da, ne, to, pogrešno sam shvatio pitanje. Ne, postoje, zato što jeste bilo u duhu srpskog jezika, jer ove reči gde su akcenti na zadnjem slogu, ne samo na poslednjem. Kontinent, da. Ovaj, su uglavnom strane reči. Jel? Ali, ali, recimo, norma priznaje i oblik kazačok, gde akcent na poslednjem slogu i samo tako može, ali zašto onda ne bi bio napravila izuzetak i kod ovih reči koje su već masovno se koriste sa ant i ent. Dobro. Nisu to samo... Slađana, šta vi primećujete kod... Kako je vaš stav sad po pitanju akcenata? Ovo... Vi ste sad rekli televiziju u jednu trenutku. Da, to sam čula. Dešava se, dešava se. Pa čekajte, ja... pravilno je. Dakle, ja se... Pravilno je li tako? Televizija, da. Televizija, dakle, pravilno, da zaključimo. Ja se dakle... trudim, znači... Moja profesija je, ja sam profesor u školi i mi treba da se trudimo da budemo uzor jezičke norme. Norma je norma dok se ne promeni. E sada, da postoje argumenti za... Argumenti, da... evo, argument. Argument postoje zašto bi u rečima stranog porekla to bilo dozvoljeno. Postoje i oni kojih se drži trenutna norma i sastavljači rečnika. A to je da... se prosto ne dopušta akcenat na poslednjom slogu da. I ne dopušta se silazni akcent. Sa nekim izuzetcima. Sa nekim izuzetcima. Malo zašto onda ne bi bilo više izuzetak? Ali zašto? Jedno pitanje za vas. Kako vi kažete, skraćenica ili skraćenica? Ja kažem skraćenica, što nikad nisam otvorila rečnik da proverim, iskreno. Evo sad ću da vam objasnim u čemu se radi. Meni je reper slagalica. Zato što te voditeljke u slagalici, one izgleda najviše poštuju. Poštuju. Normu. Poštuju, da. Normu, da. I oni kažu skraćenica. I to kao da je neki inat, jeste ispravno je skraćenica, ali to je akcentski dublet. Može da se kaže skraćenica i skraćenica. Možemo da proverimo u rečniku srpskog jezika jednotomniku matice srpske. Ali do duše, nekada, u prethodnom izdanju, on šestotomniku, znači ista ustanova u pitanju, tad je moglo samo skraćenica. Ali je zbog te masovne upotrebe skraćenica, a ne krši se ni sa jednim akcentskim pravilom, usvojeno i skraćenica kao pravilom. Dobro. To je ono što rekoh, norma je fleksibilna. Fleksibilnost norme, da. I ona u onim slučajima u kojima ne ispada iz sistema, dopušta dubletere. E sad, jedna važna stvar, evo sad malo da završavam emisiju, ja sam se... na početku osvrnula na pitanje uticaja stranih reči izraza na srpski jezik, ali mi sad imamo situaciju jednu koja nije bila tako izražena, recimo kada smo mi išli u školu, to je pitanje vremena, pitanje rodne ravnopravnosti, i onda i kada imate rodnu ravnopravnost, onda apsolutno tu rodnu ravnopravnost prenosite u jezik. Da li je to nešto novo kada je jezik u pitanju i da li je srpski jezik uspeo da normira činjenicu rodne ravnopravnosti u svom sistemu? Mi smo sad došli do najzabavnijeg pitanja na samom kraju emisije. pa da li je uspio da normira? A to je nekad jedna novina. Mislim, nismo imali u vreme Vuka, nije se niko bavio rodnom ravnopravnošću, znamo. Pa nije se bavio, ali bilo je suprotno od onoga što tvrde ovi koji su... ne znam, agitatori za rodnu ravnopravnost. To hoću da vas pitam, koliko je to ideološka stvar, koliko je ideološka stvar, a koliko je zaista stvar pitanja jezika? Jer mi imamo i slikarku, i učiteljicu, i doktorku i tako dalje. To sam krenuo da kažem baš. Nije se raspravljalo o rodnoj ravnopravnosti, ali bilo je u Vukovom rečniku, su bili i slikarka, i pevačica, i sve ostalo. Danas u ovom, da po ko zna koji put pomenem, imamo kosmonautkinju u tom jednotomniku. Iako, a zašto? Ne zato što je norma odlučila da, nego zato što je tako se prave rečnik, zato što je zabeležen taj oblik negde, u nekom pisanom izvoru, pa je onda prenesen u rečnik. Zabeležen je, a da li ima šanse, da li možemo da dođemo do tog trenutka, kada će postati zabeleženo, da kažemo, antropologica ili dramaturgica? Tu imamo problema oko tvorbe reči. Jer da ne ulazim sad previše u teoriju... Od prideva ne možemo imenicu i tako dalje. Pa da. Dobro prideva. Ali to je čak od priloga, bilo antropološki, da napravimo imenicu. Ili od priloga, da, ili od priloga. Problem je mnogo dublji. Znači, i to je ono što svako ko je i ovo upoznat sa strukturom srpskog jezika, nasuprot, recimo, strukture engleskog jezika, odakle je taj problem
mislite dolazi? Malo doplovio do nas. Kod njih nije bio problem da se policeman zameni sa police person i završimo problem. Srpski jezik razlikuje rodove. Mnogo manji problem od toga da li će biti antropologica ili antropologičarka ili antropološkinja ili šta li, je ideja da tekst mora da ima oba roda. Da li ste čitali ili čitale? Dobre. Znači, svaka naša, znači, onog trenutka kada mi uđemo u ideju da moraju biti doktorke i doktori koji su ovde prisutni. I prisutne. I prisutne. Onog trenutka nije toliko veliki problem tvorba reči, koliki je problem ta ideja da se bukvalno tvorbeni nastavci beleže u tekstu. I ja sam to videla svojevremeno u jednom udžbeniku Prirode i društva. Znači, za svet oko nas, još gore. Za prva dva osnovne... sećaš se, bila je na jednoj od tih naših grupa baš primer, gde se daje deci koje tek treba da savladaju čitanje, koje su tek uče da čitaju, daju tekst da li si nekada video, ko se crta, videla. I sada zamislite tekst koji je ceo u tim dvojnim oblicima. Što bi bio neki ideal ravnopravnosti. Ne tekst, nego knjigu. Pošto imamo i knjige koje su potpuno tako napisane, to su uglavnom... Dobro, ali svakako da imamo muški ženski rod, mislim, moramo ga poštovati. Da, ali imamo i neutralni muški rod. Da. Jer kad kažemo da li ste čitali, a koje su tu i muškarci i žene, podrazumeva se da su i žene. Da su to svi zajedno. Svi zajedno, da. I to je onaj čuveni primer, Desanka je najvoljeniji srpski pesnik i Desanka je najvoljeniji srpska pesnikinja. E pa sad vidimo ovako vaš neki zaključak, zajednički vaš stav. Koliko će možda sad ta potreba za rodnom ravnopravnošću uticati na stvarnu promenu? Neće uticati uopšte, ako mene pitate. Neće se ništa desiti. Prvo, taj zakon je prilično konfuzan, jer on se bavi tim nekim oblicima. Niko od lingvista uopšte nije konsultovan za taj zakon. Bukvalno niko. A u krajnjoj liniji postoji još jedna stvar koju niko nije primetio, da taj zakon stupa na snagu tek 2 godine nakon usvajanja. Tako da mi još nije primetio. Ako vas neko upita? Da, ako vas neko pita da kažete zakon, kažete slobodno, nije još stupio na snagu. Slađana, šta vi mislite? Pa ja se iskreno rečeno pribojavam šta će biti kada se udžbenici, recimo, provuku kroz taj filter, jer zaista ne bih voljela da sutra moram da koristim udžbenike u kojima mi posle svake reči pode kosa crta i drugi rod naveden. Zamislite da čitate takav udžbenik i da iz njega morate da učite. Tako da ja se nadam da neće imati neke značajne posledice, ali vidjet ćemo. Svašta se dešava. Samo da konstatujemo jednu stvar. Nikad u jeziku... Jezik ne može da se promeni nekim zakonima. To je već dokazano toliko puta. Tako da ni sad neće ništa da se promeni nekim zakonima. Ali ako imamo učestalu upotrebu... Ali desit će se eventualno da neki udžbenik bude tako napisan. Ali to neće biti usvojeno, niti će imati neke strašne posledice. Ali ako budu počela, ako svi ili većina da govori tako, onda... Pa ako se to desi, čisto sumljam, onda da. Sumnjati. Postoji jezički inženjering i kreiranje jezika u te potrebe. Znači, vidjet ćemo. Živimo u zanimljiva vremena u svakom slučaju. Dobro. Pavle, ovako zaključak i iz ovoga sad što smo sve rekli, imate li utisak da imamo mnogo zabluda o jeziku i da su jako teški putevi da te zablude razrešimo? Tako je moj neki utisak. Ako se misli na ove zablude, kao iz ove knjige, ima ih. Ja sam to i rekao u uvodu. Neće se ništa promeniti ovom knjigom. Zablude će nastaviti da se šire. Dobro, ipak ste napisali i pretpostavljam samo činjenica da je izašla u svet... Nešto znači? Nešto, to je jedan mali korak. Ali to su sabrane zablude koje su već drugi lingvisti sakupili. Ja sam ih samo sabrao na jedno isto mesto. To pitam u ovom sadašnjem trenutku. Dakle, gde su mi sa tim jezičkim zabludama? Na kojoj lestvici nekoj? Pa ima ih mnogo, ali postoje dva koraka koje možemo učiniti. Jedno je da učinimo lako dostupnim osnovne izvore. Dakle, da rečnici, pravopis nekako ostanu dostupni na jednom mestu, na jedan klik, da bi
da bi se lako proverilo. Mm-hmm. Znači, ne, ovo što je rekao Pavle danas, verovali su, prenosi se sa kolena na koleno, da, zahvaljujući autoritetu. Mm-hmm. A ono što je krajnji autoritet je naučno delo, rečnik, pravopis. Onaj izvor koji treba otvoriti i pročitati. Mi nismo u generacijama da će neko da prošeta do biblioteke pa da otvori rečnik. Mm-hmm. Treba učiniti sve te izvore lako i besplatno dostupnim. Ne znam zašto ih mi nemamo. Imaju sve zemlje u našem okruženju, imaju svoj pravopis na internetu besplatan. Imaju i dostupne i besplatne normativističke rečnike. Mi nemamo ni to. Hvala na učešću u emisiji. Dakle, ne morate biti stručni, dovoljno je da konsultujete rečnike, konsultujete pravopis, možete da ga nađete i možda će zablude biti manje. Hvala.